Jesmo humore mi piroćanci. Nema bolji... A? Nema bolji na svet. Jedino im konkurenciju pravi Vranje. Vranjanci su... Tu su negde. Ne znam utakmica kad bi bila. Ko bi... Ali mi smo najbolji. Hm? I da, mali da su da neki. Nije Tigar Tajers. Da nije Tigar Tajers. Ništa. Ništa. Dobro, evo dečko radi na carini. Doktore, jesmo humani mi piroćanci? Jeste, ali te da imamo... Kolega je rekao da nema bolje kod nas. A ne znam koji kolega. A? Ne znam koji kolega. Ja sam sad iza medije. Pa dobro, jeste. Jeste, ima ovde dobro. Ajmo. Neka krvna grupa sad neophodna. Jes. Koliko ja znam, ne postoji neki deficit. Doktore, jel postoji neka sad krvna grupa da je neophodna? Možda nekoga pozovem? Koliko ja znam, nema deficita krvnih grupa, ni jedne. Znači, trenutno. Nema deficita, odlično. Svaka čast, momci. Doktore, da kako se... Pritisak, recite mi od lekova, pijete nešto. Kako se zovete, doktore? Doktor Dragan Virijević. Svaka čast. To je Niš, jel tako? Jeste. Srećno. Hvala, prijatno. Od lekova, da, živjeli, momci.